Mi ćemo u subotu 24. organizovana je izložba njegovih fotografija, znači fotografija koje je on slikao kada je išao po Srbiji. On je mnogo voleo prirodu i voleo je da peca. I pecao je po celoj Srbiji. I onda je i fotografisao. I 33 fotografije su odabrane i one će biti ovde. To je izložba koja je njemu u čast, a kao jedan eto, okidač, jedan motivacioni faktor da, da drugi ljudi kojima su potrebne matične ćelije ih dobiju. Jer je Ivan, mi ne možemo zasigurno znati, ali kod Ivana je došlo do komplikacije pošto je njegov prvi davalac matičnih ćelija odustao. Ne znamo ni razlog, možda se čovjek razboleo, ne možemo znati, ali je čovjek odustao, pa je prošlo malo više vremena dok se našao drugi. Vreme je kod transplantacije matičnim ćelijama, koštane srži, krucijalan faktor. Miljanov brat Ivan i njegovi prijatelji ovdje iz Aranđelovca su organizovali ovu izložbu i pozvali su Leuku da pripomogne toliko koliko ona može. Mi smo se naravno odazvali jer osnovni cilj Leuke jesu matične ćelije, pribavljanje donora matičnih ćelija, pronalaženje davaoca trombocita, tako da su ta dva cilja potpuno identično ista. Miljanova porodica i prijatelji nisu odustali. Nisu odustali, da. I zato odustali. U njegovu čast je i ova izložba. Da li će biti i pratećeg programa? Biće. Izložba će se otvoriti u 16 časova, u subotu. Mi smo u saradnji sa Zavodom za transfuziju iz Kragujevca organizovali od 10 do 2, ali ako bude bilo potrebe, ostaće se naravno i duže, prikupljanje krvi i prikupljanje uzoraka za HLA tipizaciju. To je jako prosto. I ono što je jako važno da napomenem, doniranje matičnih ćelija je potpuno bezbolan proces. On je jako, jako lak, nije ni zahtevan. Potrebno je uraditi jednu stvar. Potrebno je doći, ostaviti uzorak, jednu je provetu krvi i popuniti jedan formular. Svi koji mogu, svi koji žele, svi koji razumeju ovo što ja sad govorim, da dođu u subotu, tada će biti ta tipizacija. Svak ko želi i ko osjeća, bi bilo dobro da dođem, izložba će biti otvorena mjesec dana, i da pogledate te fotografije. Možda će razumeti kakav je to bio čovjek koji je toliko ljudi, oko koga je toliko njegovih prijatelja se borilo. I oni su se stvarno borili. Važno je da napomenem, čisto da se zna, izložba je prodajnog karaktera. Miljanov brat Ivan i prijatelji su odlučili da izložba bude takva i da taj novac se preda udruženju Leuka da bi imali sredstava, pošto nažalost u ovoj zemlji jedini ko se stalno bez prekida kontinuirano bori za povećanje broja ljudi u registru smo mi.